ממש מעלה. אתה בישה. Ona nije normalna. Vidiš, mene bozle. A bukvalno ne može da diši. Da. Ne može da ispustiš uopšte stomak do kraja. Znam. Kako je to nekad bilo? Teško. Jako. Jeste. Evo. I ovo, Marinče. Da. Kao što vidite, tema je veš, donji, ženski, kakav je nekad bio, kakav je sad. I naučit ćemo svi zajedno kada idemo u radnje kako da ga biramo, odnosno šta da tražimo. Jer često tražimo jedno, a mislimo na drugo. Jer ne znamo tačno kako se šta zove. Tu će nam pomoći ove dve, tri divne devojke, Sofija, Ana i Tina. One mogu da dišu. Dobro nam došla, devojke. Samo vidim da vi isto nešto gledate, slobodno nastavite. A Marina je nas dve obukla u... Ono kako, što je nekada bio donji veš. Da, obukla sam nas u ove modele iz 18. veka, to je napravljeni su bukvalno po originalnim modelima iz 18. veka. Moram se zahvaliti mojim profesorki s fakulteta, Snežani Pešić-Rajić, što nam je dala ovo. Hvala. Da, jer stvarno su žene u ovome bile i jako je naborno, iskreno da vam kažem. Jako. Mislim, s jedne strane je dobro što ti kažeš jer lep stav imaš. Da, probala sam da sednem i shvatila sam, ne znam gde ovdje mogu, da da one, zašto su tako lepo sedele, sad preko ovoga su i kod njih išle i one haljine velike i krinoline i sve. Da. Ali zato što one su morale ovako, tu sam, da sede, jer nisu mogle drugačije. Ti ne možeš da se savijaš, ti moraš ovako. I znate onu pozu u filmovima, one su tako morale da sede i kada nešto treba da uzmu, ne možete uopšte da se savijete. Morate ovako. Da, ne možeš uopšte normalno da se krećeš, ali, mislim, jako je tvrdo, samo da znate, ovdje ima ovih fišbajna mnogo ušivenih unutra i ovo je kao neki oklop, bukvalno. Bukvalno. Znači, nije običan materijal, nego je baš tvrdo. I one su to toliko stezale, struk je bio tako uzak. Ja sigurno nisam živjela u tom vremenu, meni je to toliko naporno. Nema šanse da sam izdržavala ili sam možda bila neka čistačica ili konjušar ili tako nešto, ovi što nisu morali na dvor nisam sigurno. Ne znam kako se ti osjećaš. Da, ja se osjećam, to kad sam sela, delovalo mi je poznato, kao taj način sedanja i to. Prijatno ti je. Da. Možda smo bile na istom dvoru, ti u konjušarnici, a ja vamo. Možda je bila neka nadobuda koja je to onako, znaš. Da, možda, možda, kao na prospeš čisti. Da, srame bilo. Stvarno, Nataša. E, dobro, bitno da sam i sada ovdje. Da, i bitno je da se u donjem vešu osjećamo udobno. Napravili smo s našom publikom mali igrokaz da vidimo da li će znati da pogode kako se koji model zove. Može. Da, imamo ove devojke koje su super obučene, sve im prelepo stoji, njima je lepo, udobno, nije kao nama. Hoćemo da krenemo. Ej, ovdje su nam naši mapetovci, Jovana, Vesa i Biljana. Možete vi da nam pomognete da pogađamo, pošto, evo, ja sam baš gledala, pola stvari ne znam kako se što zove, pa da vidimo da li vi znate, a pitat ćemo i vas, devojke, može? Da. Da. Sofija, hoćeš ti prva, molim te. E, šta je ovo na Sofiji, kako se zove? Hoćete vi? Body. Bravo, Vesa, pa si Vesa body. I stopa. Body, tačno. A, dobro, ti se sviđa, Sofija, ovaj body? Nije loš, možete praviti. Stoji ti odlično. Anna? Anna Karenjina. E, sada, ja kada bih tražila ovaj gornji deo, da, verovatno bih rekla brus bez bretela, da bude čvrst i da onda bih krenula da objašnjam. Nam pojma kako se zove. Pa nije ni malo teže. Šta kaže? Na što spotiće? Ovo je. Ne znam. Da vjerneš? Balkonet, kao balkon. Samo znala, Marina. Da, da. Pa saznala sam, ali nisam znala. Znači, kad hoćete ovaj model, brzo tražite balkonet. Da. On lepo naglašava grudi, da. Da, to je tačno, da. Jeste. E, dobro, sad si ti saznala, prepostavljam isto. Da. Hvala ti, lepo ti stoji isto, dobro. E, sad imamo nešto što sasvim sigurno nekada nije postojalo. Nije ni bilo bitno, jer su bile velike one haljine. A u današnje vreme... Neka druga pomagala su tu u pitanju, da. Da, i baš ću pitati devojke šta misle o tome, ali ajde prvo da vidimo o čemu se radi. Da, da. U gornjem delu nam je nešto što verovatno svi znate, čipkani brus halter, to i nije tako neobično. Dobro. Neobičniji je ovaj donji deo, a to je ova lepa pozadina, da tako kažemo. Dobro. Koja je nastala zahvaljujući pomoćnom sredstvu, jednim gaćicama koje su napunjene. Kao što postoji brus halter, oni
push-up, tako da. Su sada napravili i push-up gaćice. Da. Da, tako se i zovu push-up gaće. A tako se zovu? Pa da. Ove, i stvarno prave lepu figuru. Mislim, meni je to bespotrebno. Šta ti misliš, Tina? Baš me zanima. Ti si mlada devojka. Bespotrebno. Bespotrebno. Najiskrenije. Apsolutno. Da, slažem se. I šta sad, skineš i odeš na plažu ili nešto i odjednom nema? Svako treba da voli sebe onako kako jeste. Bravo, potpuno, bravo, bravo. To volim da se. A hoćeš da pokažeš kako je izgledan? Ne, ti nije problem. Hvala. Jer mislim, one stvarno ne izgledaju lepo. Baš mi izgledaju nekako kao neko pomoćno sredstvo, jel da? Mislim, jeste. Nisu mi ni malo seksi, ne znam, kad se skinu, jel da? Slažem se potpuno. Nekako, ne znam. I to sad kad pipnete, inače, da. Mi žene možemo, što nas briga. To je kao u sunđeru, kao u ovome halteru. Da, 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 da. Hvala ti na divnosti. Da. Na današnje vreme ti je tako. E, hoćemo sad da krenemo od ovih stvari ovde. Ajde. Ajde. Evo, devojke. Kako se zove? Ovo, na primer. To ćete vi kod nas, slobodno. Gaćice koje su dublje i dolaze skoro do ispod grudi. Ko misli da zna, neko uzme mikrofon i neka kaže. Ja bih rekla da... Steznik. Steznik? Si to rekla? Pa da. I ja, Sofija. Steznik gaćice. Šta vi kažete? Tako je, slažemo se. Steznik gaćice. Dakle, to je dublje. Dobro, okej. Da, ćemo da skidamo ovo. Da skidamo sve što smo rekli. Dobro. E, ovo mislim... Šta mislite vi, devojke? Baby doll. Baby doll. Baby doll, donji deo, gornji deo, obično za spavanje. Baby doll, gore, dole, za spavanje. Znamo. Pium. Dobro. Da. Ovo, ovo što muškarci vole. A mi žene uopšte. To da, mi ne ustavljamo. Halter, jel da? Ne, mi ne volim. Ne volimo. Jel tako? Nisam probala nikad, tako da. Nisi ti probala. Ti? Mislim, ne da li si probala, nego da li voliš. Šta misliš o tome? Što da ne. Što da ne? Što da ne. Dobro, znači podeljena su mišljenja. Da. A vas dve? Šta kaže Tamara? Ja volim. A šta vi kažete? Pa, imam to kući. I ja isto. I ja sam to. I Vesa ima. I ja isto. I Milica, vi ste nasili. Bravo, Mico, pa šta sad? Je to izmišljeno. A kako se zove? Halter. Halteri. Evo vam još jedno. Evo. E, dobro, ajmo dalje. Šta je ovo, meninče? Vesa, kažete vi. Body. Body, ali to je jedan steznik. Body, mislim, i dobar je kada nosite haljine i neke stvari koje treba lepo da vam stoje. Postoje body koji stežu, tako. Da, ovo je body koji baš steže i ovo ide tačno ispod grudi, tako da možete da naglasite grudi. I da stavimo brus drugi neki. Da, drugi brus, ovo stoji ispod i pravi lepu figuru. Možda mi se desi uz kosu. Kosa ti je malo fiju. Da. Kao da sam bila u konjušarnici. To mi je od konjušarnice ostalo, čim obučem ovo. Može ti moliti da se Marina popravlja. Aha. Ja bih za to rekla, aj vi kažete. Laserski sečan veš. Tako je. Kako oni mlađi znaju? Znaju, znaju, da, da. Zato što nekada nije bilo uopšte toga. Jeste, tih laserki. Kad sam ja bila u vašim godinama, toga nije bilo. Da. Ali to je super jedno otkriće, meni se baš sviđa. Meni najbolje. Da, da, da. Jer nema ništa se da ocrtava i tako. Ništa. Ček, i ove... Laserske. Moderna žena. Moderna žena. Moderna žena. Laserke. A praktična, bravo, bravo. Da. Za razliku od ovih gađica, mislim, koje su bile popularne u naše vrijeme, ja ćemo tako da pričamo. Da. One su se nosile kada hoćeš neke uske haljine, ti se ništa ne ocrtava, ali ovo je donji veš koji uopšte nije ni prijatan za nošenje, niti je dobar zdravstveno. Nikako, ništa. Nikako ne valja. Ali jedino smo imali taj izbor. Jedino smo imali to, ove tange, ali sad je to zamenjeno ovim laserkama i mnogo je bolje njih nositi. No, neuporedivo. Evo, tange, izvolite. Ko hoće, neka uzme. Da. Devojke, vi birate laserski ili tange? Oba. Oba, jedno drugo? Aha. Hoćeš ti prva? Ovdje imamo ovaj brus koji nema nikako punjenje i da li neko zna kako se zove? Brus bez punjenja, ne znam. Šta vi kažete? Brus bez punjenja. Pa da. Upač. Ono je meki, tanki, obični. Šta bi ti rekla? Nemam ideje, takođe. Ovdje piše trouglići, ali ja sam čula da se zove bralet, tako da moguće da je to. Mi nju sve da pitamo na sve zna. Da, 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 bolje zna. Bralete, da. Da, da. Da. Pa ovo su gaće, gaće. Da, imaju neki naziv poseban. Pa koji bismo mi dali naziv? Šta biste vi rekla, devojke? Kako, kako, kako bi rekla? Ubrežnjare. Ubrežnjare. A mora da budu malo još veće za te ubrežnjare, a? Slip gaće. Obične gaćice. Pa obične, da. Slip, da. Ubrežnjare. Ovo.
Ovo je bilo slatko kad smo pre snimanja neko njih uzeo i rekao šta ovo muške gaće. E pa stvarno to ne znam ko nosi. Bokserice. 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 Ali ne nosi niko? Pa. Vi? Pa ne baš. Pa da. Neko snimatelj je rekao evo i on. Kaže ja nosim. Muškarici da. Ali za žene baš i nije. Ne. Marinče, hoćemo tamo da se malo prebacimo. E, uzmi ti slobodno, bravo. Ti si jednako stručniji od nas. Da. Oni ti ovo da vodiš. Da. Ovo sigurno znate. Ima ovo unutra. Sa korpama, Bruce. Sa korpama, ali ovo je push-up. Vidiš da ima ovo dodatno zadubljanje. Jeste tako i zove, jeste. Dobro, ne moramo da pokazujemo. Da. E, sad ovaj tamo stvarno... Sviđa nešto ovako da bacalo i već. I meni. Aha. Šta je ovo? Što kažete? A to je ono kada ima... Kada nemaju žice dole. Da, nemaju žice, tanke su ove korpe skroz. Nemam pojma kako se to zove. Znaš ti? Ni ti. Bez korpi. Bez korpi, tanki brus. Da. Dobro. Daj dalje. Pa dobro, bez onih jakih korpi, bez žica, da. Okay. I samo da napomenemo, ako imate brus halter sa žicama, ako vam slučajno ispadne žica, obavezno ga bacite odmah. Da ne ubode, da. Da ne ubode, znači taj brus halter se baca. Slažem se. A sad ovo su gačice? Znam. Da. Oni imaju jedan problem, gore stežu jako, a ovde je dobro zato što se ne ocrtavaju. Da, da, da. A kako se zovu? Model, znate? Brazilka. Brazilke? Brazilke, jeste, da. To su te. Ana, i šta nam je još ostalo tamo? Ja ove. Ovo je prevara. Da. To je prevara? Prevara. Zašto misliš da je prevara? Pa na maturi mi je spao. Stvarno, to sve generacije sve znaju. Pa jesi, da. To je, zna neko šta je, možda. Tako je hoćetina. Kako se neka kaže? Samolepljivi brus. Samolepljivi, da. To je kad hoćemo gola leđa u stvari i onda da bi bilo nešto napred, stavi se to. Da. I ako idete na neku mirnju varijantu, ako idete na maturu i na džuskanje... Onda ne. Ana kaže ne, ne. I... Pa to je top, to znam. Da. Ovi... Sportski. Znaš što služe, ne, kaću. Da, sportski brus. Da, da. Pa dobro, to je okej, prijatno je za nošenje. Da, nije baš seksi, ali... Pa dobro, nešto treba da bude i udobno. Treba, treba, da. Joj, djevojke divne, ste bile, baš vam hvala. Od vas smo saznali stvari najviše. A za sam kraj, zamolit ću naše Mapetovce, Vesu, našu Jovanu i Biljanu, da pokažu ono što su spremali dok su mislili da ih niko ne gleda pre samog snimanja. Samo da vidite šta se ovde dešava. Molim vas, muzika.